naši i vaši. Sve se praši, najprije se mrze, a onda su pajdaši. Naši su pravi, vaši su krivi, svi smo isti kada se živi. Naši i vaši, tko veći smije, razlike nema kada se bije. Naši i vaši, tko reći smije, razlike nema kada se bije. Gleda isto kao i ti. Sinkronizirane noćne more su znak sudbinske povezanosti dvoje ljudi. Znam ja jednu individu koja će sad morat popit kavu za 5 minuta. Evo vidiš, ne vrem verovat. Opet smo sinkronizirani. Hajde idemo. Tvoji su sigurno već ustali, Neno. Ma kaj nas briga, zgrabimo kavicu nazad u sobicu i u krevetac. Hajde, hajde. Ti sa tim pjevanjem. Joj, Štefe, kaj god, uz malo vežbanja od tebe bu pravi Pavarotti. Ma se ipak bude Pavarotti. Bum, Bibica, sigurno ne bom ako mi nekad ne meteš na zub. Bibica, ne biste li pretarivati, ali otkaj klavir u kući, ti si čisto prestala kuhati. To se mene u ovoj kući šikaniralo. Sad bi bilo dosta. Ak si gladan, sam si zemi za jest. Čim se hoću malo duhovno usavršit, odmah me se tera u kuhinju. Dost bi bilo, Štefe, dost bi bilo. Bibica, pa ne biste li piti tabletice? Pa znaš da mi je doktor zabrani da se moram živcirati. Jo, Bibica, joj, deca, stvarno ste preterali. Ak ne pevate, onda se svadite, a ruku na srce isto zvuči. Ma daj si šuti, tatek. Deda, vas niš niko ni pitao. Kaj, Štefek? Ustali se, golubići, gledaj. Sigurno se gladi. Bibica, ako si mene metla na suhu hranu, daj se ne bi se smjela patiti. Ne, nek, ti boš sigurno stal na maminu stranu, kaj ne. Daj, prosim te, reci tateku da je glazba hrana za dušu. Mama, pa šta je bilo? Isuse. Otkud vi tu? Zlato moje, već me počela zvati mama. Si čuo, Štefek, ha? Kak mladi prepoznaju ko je kakav. Ma šipak, mladi znaju. Aj, čačo. Bormeći znaju. Dete drago, kaj te ljulja tableticu. Ništa ti ne brini. Sad budu tvoji čača i mater došli. Tu kod nas imamo probu, jel tak, Štefek? Jel bi se nekaj promijenila ako bi rekao da ni tak? Ne. Ja bum, oni su. O, deca, pa znam da nismo ista generacija, ali vas dvoje bi se trebali obući. Znaš kaj, ne bi štel kad ovi kamenjari dođu da misle da smo na njihovom nivou, kužiš? Sad bomo. Evo i... Dan, Stipane, mi došli napravo. Pa di ste, već, di ste. E, ja malo pogledala po notama i zeru promijenila da bude pjevnije. Joj, Milka, pa nisi baš Mozarta morala ispravljati. E, nisam, ali tako bolje ispalo, razumiš? Ovako, ja sam malo onako štrihovala one povisilice i sad je sve bolje, tako da je sve pjevnije. Je, crna kukavica, dobar je u durovima, a kad se okrene na molove, načisto ga se crni. Ja sam svoje zeru prominija i sad je bolje. A gde je Stana? Zakaj Stana nije došla? Je, to gde mene baka? Vrane, moja. Stana? Ne bi ti ja propustila muzičku probu, ni zašto nas je. Odi, Stane moja, odi, sin, sedi tu, mi si bumo malo popevali. A gde su deca? No, stvarno, gde su deca? Pa oni nas ne vide. Pa izgleda da ne. Ha? Joj, je pa tam su kod klavira. Aj, deca, bok! Hey,
jednu. Što si se vanjala? Izgleda isto kao i ti. Pa ja ne pamtim kad sam se zadnji put naspavala. Sinhronizirane noćne more su znak sudbinske povezanosti dvije individue. To je jedno. A drugo? Da, znam. Definitivno si moramo naći stan. I već smo davno zaključili da je iznajmljivanje čista pljačka. A krediti u banci kao nisu, ha? E, a ti nešto novaca ostane. Ovako da pališ novce i veseliš se dok ih gledaš kako gore. Nisam prisluškival, nisam kuzis. Neno, znaš da mu moram da prosiriti lokal? Žakaj, meni se baš ovako sviđa. Ma znam, ali mali je kuzis, on sve se cuje i spada onda da sam ja prisluškival. Ma nemaš, prke i grga, pa nije tajna da tražim istan. E, pa to sa stanovima, to imam u malom prstu, kurko, da, pa Sanjica i ja smo, ja sam bil 10 godina podstanar, e, a Sanjica i ja smo toliko love spiskali da smo mogli kupiti stan. A kaj, sa starcima niste mogli živjeti? Ma Sanjica nije štela, imala je prav, kuzis ovoga, e. To, biti sa starcima, to je cuj, to je svista katastrofa, kaj. To je točno, Grga. Da, da, kuzis, a biti podstanar nije niz bolje. I zato ako mislite neke napraviti, cilj prije, tim bolje, kuzis. Znam sam, kaj, imaš ti neki plan? A ti kada razmislim ovoga, je kupite stan. Ajde, ma nemoj, kak se ja tog nisam sjetio. Ja. A s kojim novcima, Grga moj, s kojim novcima? Bola, klova, neke ste dobili na vjencanju, je. Neke daju Ivin, neke daju tvoji. Evo ti, ne, pa svi. Uostalom, ja znam čovjeka koji pozna čovjeka koji dila stanove, kuzi se od jednoga trećega čovjeka, kuzi. Mislim da imam broj. Evo, Neno, tu je, znam. Zake, ps. A, tip je ilegalac, kuz, on radi ispod tezge, je, strah. Ovaj koji prodaje ili ovaj posrednik? Nije bitno koji, kuz, to manje zna, to bolje za nas, kapis, Ma meni se to ništa ne sviđa, a svijet je pun varalica. Znaš kaj, ipak ću ja nazvat, sam da vidim kak se kreću cijene. Ma samo ti zovi, neću ja imat posla s tim prevarantima. Bez brige, ne bu mene niko zmuljalo. Šta je Grga, nekak mi je poznat ovaj broj. Sabo te vidli kak se razgovara. Halo, zovem zbog stana. Flavio? Pa ti me zezaš, Grga. Flavio. Tek si sam skuzio. Ja garantiram za Čučeka 100% da vam neće podvaliti. Imam prijatelju Valentinu, on je isto modnici zajedno, ali druga liga nije kao ja. Prodao mu je stan na Zelenjaku, nema niti jedan dana. Na, Val je presretan, ali ovo je još bolja prilika. Znam da ima garsonjeru, totalno jeftino i povoljno. Ej, mama, da vidiš, stančić je ono preslada. Kad sam ga vidio, odmah sam znao da je ko stvoren za Ivu i mene, stvarno. Ne bi on tražio puno nego malo, jer mu je hitno, znate. Seli se u Novi Zeland, tamo ga čeka posao i kuća, ali mu treba za početak. Ne želim se miješati, želim samo iznijeti činjenicu. Ovakva se prilika ne smije propustiti. A ja to ne vrem verovat, kak to dobro zvuči, a? A kak bu tek dobro zvučalo kad Flavio veli koliki postotak ide k njemu? Ma daj, tata, stvarno, neću se uvrijediti samo zbog Neneka. Jer je njemu zbilja potreban stan. Pa je. Kaj sa te ti? Pazi kaj govoriš, ja imam šta. Ma daj, poslije, pa znam ja Flavio da ti profitiraš, kaj? Ali mislim, zakaj vi to meni govorite? Pa kaj ti hoće sine moj da ja s tobom stanuljam? Ma kaj očata, kaj pričaš? Ne, mislio sam da mi daš, dobro, posudiš tu lovu na par godina, a da ne propadne ovak dobra prilika. Imaš sine uopće problema, evo, to su ti knjige, imaš Karl Marksa, imaš Lenina Gorkoga, prodaj pa se kupi stan. Čekaj, ja ne bih verovat da si ti ljubomoran rođenog sina kad ima tak dobru priliku, pa kaj tebe? Gle, tata, ja sam mislio da bi možda mogao prodati onaj svoj vinograd. Koji vinograd? Kakav vinograd? Šta? Koji vinograd? Kako se čudi, kod imamo 500 vinograda, pa vinograd skleti. Znaš koji? Onaj o kojem svako leto pripovedaš kak buš ga počelo obrađivati i delat vino, taj vinograd. Pa to nikad nisam. Jesam ja počeo? Nisam. Ja sam počeo, vi već razmišljate o tome da ga prodate. Ali ti ne buš nikad niš ni započeo. Pa razmiš, sad ljudi, bi ne... mogel prodat tu staru radu i pomoć svom sinu. Ne razumijete, ljudi moji, pa kaj je vama? Pa moj psihofizički opstanak u ovoj ludoj sredini ovisi o toj kleti. I od pomisli na to kad jednom odem u penziju, nekak si mu uzgajal svoje grođe, svoje vočkice u svom malom vinogradiću, koji je mali malecki razmete. Jer ako ustarim tubiću 4 zina, imam totalno znore. Nisam mogel održavat. Ti ga ne buš ni pronašal, dije. Tak je! Ma u ostalom, kaj me brije, pa to je dedin vinograd, pa to nije moj vinograd, kaj ja imam, ajde, daj. Kaži ti se ni li od mene, ha?
Pred 10 let sam ti prepisao taj vinograd. Dakle, da, ne želim se miješati, ali za ovakvu priliku roditelji se odriču i većih stvari. Da, svaki Flavio. Ali ja ti kažem, moj sin, ne bu zakinut. Ovo sve kad tu vidite, to je njegovo kad ja umrem. Hvala lepa, za 50 godina mi to stvarno više ne potrebalo. Evo vidiš, bibi, draga, što si rodila. To ti je jedina sin, derište razmaženo, nezahvalno. Štefek, nisi ti baš takav. A kniš drugo, ti znaš da vlasnik imovine ima pravo raspolagati sa svojom imovinom kako hoće i s onima kaj žive u njoj. Vinograd ne prodajem, diskusija o vinogradu šlos. Daj, želula si me zaboli. Bibica, daj mi monitelj, mogu nešto prigristi? Ne buš dobil niš da jesti. Tak je, nismo. Pa kako ja sad, Bibica, sad ja moram opet čašu vode za tableticu? Ne buš dobil ni za pit. Eto ti sad. Pa zakaj, biba? Tak buš prije krknul, pa bu nenek dobil stan. Pa... Pa je li to normalno? Meni su rekli da se ne miješam. Kad je vinograd važni od ljudske sreće. A, evo, moja prva pita. A, bravo, lipo da ste slobašla. Ajde vas dva, de. Probajte pitu. Nije lako ispeć prvi put pitu. Evo ga, Milka, samo što nisam, evo ga. Isto moja Luce radi bolju. Aj, i baš je nama donila zlato naše. Čača. Molim. Boš pive. Ma neću, Iva, naduć se ko mišljena, dosta mi je pive. Vino. A Čača? Molim. Da ti nešto narežem. Ma ne, čest, ručali smo malo prije. Ma hvala ti, Ive, ruča se ima posata, šta će? Kaže, sigurno Ive nešto triba kad je ovako dobra. Dobra. Biće para, a? Ma ajde, pitaj ti čere šta god ti srce želi. Dobra, pita, pa, dobra. Pa mislila sam se, znaš, da nije bilo našeg dobrog dide, ti ne bi nikad otišao u Njemačku. A je, da nije pas kuće i slomio ruku i nogu i mene poslao u svi da rani cilu obitelj, ne? Viš ti kako je on tebi pomogao. Pa je, pomoga mi je, da mi je misli vanglu ruku i reka, ajde sine u svit i ne vraća se 500.000 maraka. Da ti je početni kapital i da ti je kriterij. A da nije bilo toga, ne bi nikad ovakvu kuću napravio. A samo zato jer je dida ima dobru dušu i veliko srce. Ej, znao je dobro okrenut sa strane. A, čekaj, je li pare ili žene? Ako je žene, ja mu skidam kapu. Nije to važno. Važno je di se vidi da neko ima dobro srce. A, Guzić, ajde Ive, pita više šta ti treba. 30.000. Najbolje se vidi kad hoće pomoć svoj svome. Jest, ko će kome ako neće svoj svome, ili tako? Bo jesi normalno, otko mene 30.000 maraka. Anča. I zašto ti 30.000? Pa Neno, ja hoćemo kupit stan. Mm-hmm. I nije maraka nego kuna. A ne možemo više s onim prigorcima. Je, aj, ženska glava, pa nisam ja po bauštelu skuplja dijamante, već fenike. I kakav je to stan za 30.000 maraka? Biće kakva pasija kućica. Nije, Čača, o tome se i radi. Tipi se žuri u Novi Zeland. Pa daće nešto nenini, daćeš nešto ti, a da ga vidiš. A koji balkon? Čekaj, čekaj, možda je to baš prilika za zgrabiti i napušati. Pa čekaj, Ive, ima sam posla s takvima što iđu u Novi Zeland, znaš? Ako te ja zgrabim pa te ne pušim, znaš? Mater, ja cijeli život sjedimo da vas dvoje ne bi vas morali ukapat. Pa ja ću tebi vratit prije nek što umreš. Ma de, ne treba. Aj, meni je sve jedno di stanujem kad odem gore. A di ti treba sad dok su mladi? I tebi je vrana mozak popila. Eno ga, naša. Ajde, pa nek te zaboli, pa kako ćeš u bolnicu? Tu moraš imat za crni fond. Neće dat ovim udanje ovdje. Pa čekaj, čekaj, i meni treba isto crni fond. Aha, jesi čula? A, i Luci će treba za crni fond kad ovoga odvedu u zatvor. Mm-hmm. Crni fond mora biti. Baba, šta ti kažeš, a? Nič šta kažem, nič šta slušam. Cekaj, cekaj malo, cekaj, ko to kaze? Ako se izgubili bitku, niste rat. Kaj ti to tak znači, Grga, da zapretimo starcima atomskom bombom, a? Da kidnapiramo Bibu i Milku. Još bolje. Ucijenimo Antu i Štefa, svakog za 15.000. Pa da. Ma sram bi vas moglo biti, ke samo za 15.000, a? Crva 20, bo, pozi se. Joj, Grga, moramo se zezat, očajni smo ti. Deta, imam ideju, pazi. Najbolje bi bilo lepo da se prijavite kod mene na ovaj festival mladih talenata. Ma kaj si lud, e? Ne, upijeva, čekaj, pa 10.000 kuna, pa kaj to zabaciti? Ma nije, ali... Kujes, a ziri budu svi koji budu u bircu. I ne bre biti postenije. A nije Rez nam do pjevanja, Grga. Da, znaš se, pa tak slabo poznavat svoje roditelje, to stvarno nema smisla. I sva sreća kaj je Grgi na pamet opala, genijalna ideja. Kaj? Kaj? Zvoja piva, je. Evo, ćete znati? Da. Hoćemo. Da, da Grga priča. Priča? A priča, ajde. Da priča. Ajde, daj, gledaj. Čekaj, vas insistiraj. To si, pati. Joj.
kaj bom ja u penziji delala bez svoga vinograda? Ah, ne bom imala kaj korisno ko se delat, ja sam uhitri s mosta. Daj, pusti me na miru više. Pa ima ljudi koji žive ispod mosta, kaj ne? I šte, pa zakaj ti ne bi počel delat opet one figurice od gline? Jel, deda, kak su bile slatke, pa ih fino prodaval na placu? To kaj pitam, shvatite kao retoričko pitanje, Bibi. Bog svima! O, nenek, bog, neki moj. Mama, ovo je za tebe, izvolim. Ona, si ti meni zlata. To je zato kaj si tak dobra mama. Hvala, sine. A gdje je Iva? A, Iva je otišla kod svojih na neki dogovor. Evo, deda, ovo je za tebe, znam da to najviše voliš. To je zato kaj nas trpiš sve ove godine u svom stanu. Ne, no, pa zakaj si se išao trošiti, ali hvala ti lijepa. A kaj, ja sam tu butler, kaj? E, tata, bok. A ne, boš ti mene dobi na te fore, si. Na koje fore? Ono, kao ladan, ko šprice, da čvrsto odlučio da me šikaniraš cijeloga života. Ma ne, ja tu ne postojim, mene nema, misliš tata bu popustili dalbu novce. Ne buš ti mene dobili sine na te fore, pa to se ja delao klincima u školi. Ma ne, sve je sređeno. Kaj je sređeno? Kaj? Imini su nam dale, zapravo poklonili lovu za stan. Ima pravde i Boga, ne. Tako i treba, gastići imaju, pa gastići nek daju. A zapravo, kaj? Lovo je u povjerenju, nemojte da skuži da sam vam to rekao. Zapravo su nam dali lovu iz crnog fonda. Jesam vam rekao. A malo je falao da prodajemo jedini konom zemlje kaj imamo. Sve je dobro kad se dobro svrši. Niš nije svršeno. Evo pive. Oni Golać, on će ti dati novac za stan. E, oni Golać će proda djedovinu za stan. Ive, dušo, ma da će tebi baba sve što ima. Eto, Ive, sad imaš 3 kvadratna centimetra stana u džepu. Blago da smo te. Svoji, to nema cijenu, znaš i sam. Daj malo više, Ciciju. Pa daću joj, pa nije prijenos više od 3000. Pa daću joj sve, evo. Draga sestrice, izvoli sve. Evo. Dragi braco, puno ti hvala. Pamtim pa vratim. Samo tako ćeš dati, ti. Pa ja sam obratio ili nisam? Ha, nije krv voda. I oće li žaba u vodu? Oće. Oće i zmija u vodu. Bez kamata, a? Kakvi kamata, čovječe Boži? Pa ne bi osramote dozvolio da mi prigorci prijenos plaćaju. Šta je tebi? Zoltan, kava više? 30000, pa čega? Čega? Srebrnjaka. Ma kaj je vama? Ljudi, jeste vi normalni. To je polovni, stari i osušeni vinograd. Ma ne. Pa on ne vredi, da vam ja verim. Ni pola te lova. A ti bi ga ipak kopali, pjevil. A zašto ne? Ma daj, pogledaj se kak izgledaš. Pogrbljen si, kak moj šta? Ma daj, ma ti budu nam... ipak sam ja pogrbljen. Hercegovci nabijali do smrti na nos to kaj su nam dali lovu za stan. Ja se ne bum sramotila, šta je fi gotovo. Ne, no, jer vidiš kaj mami radiš. Kaj o meni dela? Pa imaš u kašini dost mesta za svoje vinčeko. A i Miško bi ti bil zahvalan. Ma Miško nema kletka. Dobro, dobro, nekih ja samo ne mrem pogledati u oči od srama. Ko mi je kriv kad mi je muž stari škrtac? Niko ne bu Štefu Smoleku rekla da je škrt. Ne nosi ne. Glava mi nalaže da ti ne bi trebal dati ništ. Ne bi li se ti slučajno dosjetio da sam zaradiš tu lovu. A opet srce mi govori da u ovoj lijepoj zemlji za to da bi zaradio lovu ti treba 100 let. Bravo, Štefek! Pa, tak je, sine, tak se govori. Ali kak je Štefa Smoleka uvijek vodio glas razuma, ja sam odlučil. Vinograd lepo ne prodaje. Štef, evo. Sad bi bilo dost. Vinograd ili ja? No, to nije fair, Biba. Kaj nije fair? A znaš kaj? Znaš kaj bu najgore? Dokaj ih više ne buš mogel kritizirati. Tak je. Uju ti začepili gubec za cijeli život ako oni kupe tvom sineku stan, znaš? Kaj se, bomo sad tu vređali? Joj, već ih vidim kak mu se smiju i kak ga nazivaju podrpanec. Evo, okay. I to sve samo zato kaj imaju više i kaj misle da se za novce može sve kupiti. Oni do te penci kaj jedu prstima i suže čarape na radijatorima, oni budu mu meni rekli. Ma ne samo oni, pa i susedi te tak zove. Pa tak je, Štefa, oni si furt neke pomažu, furt su zajedno. Samo mi ne mremo svom vlastitom sinu. Ko mi je kriv? Kaj mi muž nema ni malo ponosa. I nema. Šipak nema. Zato kaj imaju novce, mogu si te novce metnuti. Ma niko ne bu kupil ponos Štefa Smoleka, ni svo blago ovoga svijeta. Ma ne boj se ti niš, Bibica, niko ne bu Štefu kroji sudbinu, zato kaj ima tu lovu, poserem se ja na tu lovu. A tebi, tata, da verim. Štefu Smoleku, niko ne može zatvoriti gubec.
Prvo taj avion, brate. Ive, čuo sam da ti treba novaca za stana. Ti znaš da bi ja za tebe i košulju s leđa skinuo, kamo ne bi dao malo ušteđevine. Nije puno, ali je od srca, izvoli. Jozo, hvala. Nećeš valjda od njega uzjeti? A što ne bi kad ti ne daš? A mene to čudi, mi smo se uvijek barem tako rodbinski pomagali, uvijek. Tako je, ja sam to mislila, moja Luce, ali izgleda da su se vremena prominila. Ne bi ja Jozo uzela da nije nevolja. Još kad Prigorci prodaju djedovinu, aj, i daju, bit će tamo zastane. A iste, ne zabolju, treba i Prigorci se digoti isprse prvi. Ajme, meni, majko moja, a ne bi meni majci Prigorci kupovao stan pokraj oca živog. Ne bi on taki film gledali, Bože, ne, ne. Bože, sačuvaj, moj Antiša, svi će misli da imaš, a ne daš. Pa što oni znaju da ti nemaš? Eto, vidiš da nema. Ma jesu ti, moj Antiša, žuljevo pod očnandu da ti sad nekakav zagorski štrukav čerani, ha? Aj, su mi i posa našli. Ajme, istina je. I posa je naša. Ma jel to istina i posa? Je. Radite što hoćete, slušajte. Samo nemojte da se pročuje, jer ako se pročuje, svi će mi poslovni partneri okrenuti leđa. Oj, Ive, ništa se ne boj, ako bude trebalo, još će Jozo skupiti. Ne znaš ti, dragi moj, kako je to kad ti rod okrene leđa, pa ti se smiju ispod brka, pa iziđeš na ulicu, pa ti se ljudi smiju. Ali moremo mi bez njih, moremo. Samo preko mene mrtva. Ne da Bog da me oni škropet plati sve. E, tako se govori, moj Antiša. Bravo, Čača. Da će tebi, Čača, čeri, sve što ima u Rovanskoj banci, pa kupu što ti drago. Ti si moj najbolji Čača. Bog, Grga, šta je ovo? Gdje si možete vas? Jel prošlo? Prošlo. Super, e. E, vidi, sad lijepo možete na natjecanje, kuzi. Sad možete pjevati. Grgica, Grgica, ti si naš najveći talent. Da nam neke zapopiti sebe neke zemlje. Da, Grga, da. Odi, ljubavi. Dajte si još jednu. Molim? To je pravo, domaće. A je z vašega vinograda? Ma nije, naš vinograd nije rodil 50 lijet. Molim? Velim, nije! Naš vinograd nije rodil 50 lijet! Pa dobro, kaj ti to pripovedaš, Štef, ha? Daval je grožđe do prije par leta, ali je deda slomil nogu, pa se više nema ko brinuti o njega. A deda je moj tatek, znate, malo tate. Čvrkno. Ma, ko bovići? A kaj imate... Grašovinu, traminca i... Ajoj, pa kaj ja znam, gospone, ja se narazmem baš u ta vina. Molim? Velim da se narazmem u vina, ali mi je tata pripovjedal kak je, rekal je u onoj peronospori, jel tak peronospora? Joj, dajte, kak je on nemoguć. Ajoj, kak se ti šališ, Štef, ha? Malo mi je cena pravet za prtaj rave. Nije, pa bi bila pravet, to je jako vredu, ne, pa to je lijepa, bogata i plodna zemlja. Bila bi ona još veća, da se nije voćnjak sasušen. Štef. A takve liste, onda ga rajši preorite, jer taj vam više roda ne budal. Molim! Taj vam više roda ne budal. Možda ne budal, a ja ga ne budal for cijene. Niti ga ja ne bi zel. Budite mi zdravo, bom sam zišel, bok. Ajda, bok. Šesti kupac kojeg si zbanđal. Pa nisam ja bio. A ko je? A koji jutro skupcu određival koju voćku mu sadil u svom voćnju? Ma da, kad mu Prigorju sadil smokvicu. A kaj tebe briga kaj bi on sadil, Štef, obećal si. I prodal buš taj voćnjak ili bumo tebe mož napravila. Šipa mož ti napravila. Jesi ti sigurno da oni škrope neće da manje? Ma jesam, Čača, ne boj se. Vratit ćemo ti mi to sve za 5 godina. Ive, volim te najviše na svitu. Ma znam, Čača. Je, ali ovo mi je sve i moja ćerka. Najde, pa ima toga još u njemačkoj banci. Ma da šta da ima, stalno se fališ kako ti ovo tu samo za prvu ruku. Je. Pa jesi ti normalna, majko, je. Ne da Bog da to digdje okolo govoriš, e? Ajde, Antiša, i onako ćeš dat. Pa kad daješ, onda lipo daj bez priče. Ma hvala ti, Čača moj. Ej, Čači, lipo to, Čači. Šta vas ih gleda? Pa da, ali gledaj, mi smo se popisali po ovom. Mislim, cijena tu, kvadratura. Ja mislim... Ovo je u redu.
jel da je? Čip! Možda smo trebali do ove starci. Ovdje nije u redu, nema dosta. Kako nema dosta? A da ponovo prebrojimo? Ja, fali još 7000, jel pošteno? A kak, ali dogovorili smo evo... Ma, moj smršek, pa PDV, ko će plat PDV? Pa šta se i na ovo plaća PDV? I PDV. A nemate, jel? Pa nemamo. Ajde, bogati, ajde. Ajde, oprošteno vam. Ja, mladi ste, simpatični. Ja moram u Novi Zeland. Jel pošteno? A? Pošteno. Evo ovako, dajte te papire advokatu, a ja ću vam ključeve stane. Jel pošteno? A? Pošteno, super. Eto, posao obavili. Ja sad moram dalje. A vi lijepo kad dobijete ovaj novce, vi meni to na ovu adresu koja tu piše. Aha. Jel pošteno? Jel pošteno? Ajde, pošteno, sretno pošteno vam bilo. Ajde, adio sad. Ajde. Adio. Doviđenja. E, ste bome, ste me preveslali, a? Ovakav stan za tako malo novaca. A sad, što je tu, jel tako? A? Jel pošteno? A? Pošteno. Jeste, ajde, pa snaći ćemo se, u ostalom, mi možemo spavati na podu, kaj ne, ljubave, ha? Ljubave, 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 za početak, svak istvoj. Ja znam, moj nenek još ima krevet s medek, ima. Ma nije istina, gledaj. Ajde, Anča moja, di si bi isto dobro došao, ovaj šport, pa frižider, imaš i na zabranje. Pa nekam kupeš ovo na kredit mi. Ja ne znam kako ti, prijatelju Antiša, ali ja nisam cicija. Prodao sam vinograd za 18.000, rekao, ajde, 3 soma za te mašine. Bravo, čekaj, za koliko si rekel? Za 18, pa zakaj ti onaj čovjek rekao da ti ne da više od 20, a? Više neke cicije. Znaš kaj, Piba? Dobro, Zdravica. Evo, ja bih htio samo reći da Iva i ja od srca zahvaljujemo jednim i drugim roditeljima. Puno ste nam pomogli, stvarno. Jako smo ponosni na vas. Ajde. I jako vas puno volimo. Ajde, živjeli. Živjeli. Bravo, odgoj, bravo, roditelji. Živjeli. Čekaj. A, pa moramo nazdraviti za Flavija. Je, pa točno, da. Da nije bilo njegove veze, pa normalno, ne bi vi kupili stan tak jedan. Za Flavija. Za Flavija, točno. Za Flavija. Bravo, Flavija. Ja, gdje je ona? Trebalo je doći. Čekaj, da je popila. Evo ga. O, Flavio, viš kaj popil, ha? Bravo, pa gdje ste vi do sad? Ja nemam riječi. Odi, sjedni. Stigao si u pravi trenutak. A ti si više namite, uvijek drago vidi. Pa da. Je. Sad mi je puno lakše reći ružnu vijest, kad znam da sam među prijateljima. Što? Pa dobro, sused Flavio, kaj se dogodilo, a? Ma zvao me moj prijatelj Valentino, on je isto modni dizajner, znate, ali to je druga liga. On je, koji je od Čučeka kupio stan. Da. Pa ovaj, papiri su krivotvoreni. Kaj? A i stanovi izgledaju, pa nisu njegovi. Molim! Čuček je nestao. Pa sam eto mislio da nije tako i sa vašim stanom. Kako snaš? Moram biti iskren, meni je to sve nekako sumnjivo. Dobro, možda sa vašim stanom je sve u redu. Čekaj, jao, pogledaj. Čekaj, šta se mi tako ružno gledate? A i meni sram. Ne. Iva, možda ipak nije, ha? Ma nismo mi te sreće, Nena. Ma ljudi moji, nema nikakvog Čučeka, provjerili smo stanje u vlasništvu grada. Vlasko ima zrno soli u glavi, zna da se stan mora provjeriti, bar na danku. Ješta je. Pa dobro, kud se vama žurilo s kupovinom? Pa evo, Luce i ja kupujemo stan, jel tako? Pa nema, brat, bratu, 3 tjedna provjere, tek ma onda kupu. Ma dobro, je. Jesi čuo sam, sine? Jesi čuo? Čuo sam. Ma daj ti pusti dete, znaš. Ma daj šta je nego dete. Ive, ma daj, Jozo, nemoj. E, tak i u Njemačko ne bi dobro prošao. Ma dosta je bilo, moj Andiša, da je radi, ja smisli šta nam je čini. Pa da. Sad ćemo sidjeti plakat. Oni tvoji sigurno je već u Novom Zelandu. Ja sam mislio samo najbolje. Pa dobro je on vama imalo bio sumnje. A lako je sad govoriti, Jozo. I onako sliči na one tvoje poslovne partnere. E, slušaj, nećemo se mi vriđati. Čula. Smileno dvoredno odijelo, bijele, špic cipele. Crna zalizana kosa, velika leptir mašna, na svakoj ruci po 3 pečatnjaka i stalno govori, jel pošteno, jel pošteno? Luce. Šta, Luce, ti njega znaš? Luce. Kazuj, Luce, ko je to? Ma, nije važno, Niki. Kako nije važno? Kako nije važno? Ko je to u ovoj, si normalna? Šta se ti odmah pjeniš? Ko se pjeni?
Ima 2 godine ako smo prikonili. I stalno me zove, ja mu se ne javljam. I kad god me pita šta to vidjela u tebi budaletini, ja kažem da ko je onda mi se miša u život. Ništa nisam, da ništa, samo ti misli ti po dane, znaš šta? Nemoj ništa govoriti, ja odmah idem. Odlazim. Čekaj, Luce, čekaj, jel to onaj? Je taj. Zube ću ti sve počupat. Me šte ćeš ti? Me šte? Jel imaš njegov broj? Iman. Imaš, jel? Čekaj! Jure, pa daj! Pa smiri se! Jure! Smiri se! Koga ćeš ti ubiti? Koga ćeš ubiti? Lucu! Imaš ti njegov broj? Iman! Vadi! E, sad Antiša igra igra. Muc, jesi to ti? A ja sam, jesam, ne. A pošteno je kako ne bi bilo. A kako si? Cereš. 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 Ajme, Mucolino, nemoj mi se, molim te, nervirat. Oko toga ima ti đavli i šampona, danas i vraga. Valjda će jedan proradit, a? Oće, oće, ma. A jesam, dobro sam, kako će mi biti, ne? A znam i ja da je konj, Muco moj, bez tebe, ajde nemoj mi sad o tome, molim te. A pošteno je, je, kako ne bi bilo, je. A reci mi, di si ti, a, jesi u Zagrebu, jesi li? A? A? A jesi u Zagrebu si, jesi, bravo, bravo, Muco moj, je. Slušaj me, ovako, ovoga konja sam ti ja izbacila iz kuće, je. Ajde, nije mi da disat. Ljubomoran ko pasa u krevetu propu, ve. A, ma ovako pa sam ti onda tila reći kad si već u Zagrebu, ovaj. A šta ti radiš večeras, di si, a? Ajde. A pošteno je, Muco moj, kako ne bi bilo pošteno. Ajde, Bog. Znaš šta, Luce, ako te samo pipne, ubiću te. Kad bolje razmislim, ubiću te i tako i tako. Jure, smiri se, Jure, koga ćeš ti ubiti? Sad ćeš ti lipo na svoje misto. Didi i baba su na sigurnom, a on kad prizna, svi na njega. Samo da niko nije krenio prije mene, je li jasno? Jasno. A dobro, a što, on ima pištolj? Ja ću ga opipa da vidim ima li ga, ja. Opipa ćeš ti ciglu. Ma gdje, Jure, Jure. Jure, dostaj mi. Čujem auto. Ajde, samo lako, svi da svoja misli. Namisla. Ajde, svi tamo. Vi sa mnom, vamo. Ajde, vi tamo. Skroz. Tebe mi je metar. A čekaj, triba mi još malo. Pošteno, Muco moj. Fino sam ja tebi govorio, Luce moja. Taj ti je, kak se zove, Jure. Pa on ti je totalni kreten. Pa pogledaj ga samo kako izgleda. Pa taj se u životu s bosim odjelom nije sasna. A i nos mu je nekakav. Pomozi mi reći, ma ko krastavac. To si dobro reka, jej. Jel pošteno. Kako ne bi bila. Ti ćeš ubiti njega, ja ću. Evo, Luce moja, kako je nama lijepo bilo. Je, je, je. I kad se sjetim kakve smo vratolomije radili na onom krevetu, ma totalno poludi. Ajde, nemoj sad o tome, molim. Ma kako ne bi, Luce moja, ma samo na to mislim. Ajme, a sjećaš se kad smo išli u podrum? Ajme, šuti, molim ma, te, šuti. Ma ne mogu šutit, Luce moja, ma sam se stresem kad se sjetim kakve si egzibicije radila na onom gelenderu. Ajme, šuti, šuti, ajde, dođi. Da te zagrlim. Dođi, molim te, da te zagrlim. Moja, Luce. Luce. Ajme, Luce. Nema! Ma čega nema? Ničeg. Ma kako nema, Luce, eto, tebe eto imena, jel pošteno, znaš? Kako ne bi bilo, aj sidi, ajde. A znam ja tebe, Luce, nisi ti mene pozvala da mi u svijeće. Nego da ti kažem, zašto sam onu budaletnu Juru potrala iz kuće? Ajde, jedva čekam da saznam.
Vako, totalno je mekan i bezopasan. Utuvija sebi u glavu da hoće živi pošteno, pa jel to pošteno? Ma ne može biti. Pa jel tako da ne može? Kaže da ima ljudi koji žive pošteno, kažem ja ima. Eno vidi, niđu po socijalno. Ma znaš šta zapravo? Meni ti je to poštenje zapravo skroz dosadno nekako. Nekako, nema tu adrenalina, ne uzbuđenje, ne skače, ništa, razumiš, ja kad čujem da neko živi s onu stranu zakona, ja se sva uspalim, zapalim, neki trnci me prolaze, nikako se ugasi, nikako. Ma ja ću te ugasiti. Kako? Ma vidiš, Luce, ma ja sam ti lopo. To kažeš, samo ne budem okrenja posli. Ma čas na riječ, Luce, ma totalni lopo, u stvari prevar. Rant, bio pošteno, a? Je, pošteno, aj dokaži. Ma šta ti imam dokazivati? U tjedan dana dvojcu sam za lovu ošišao i još su mi zahvaljivali. Sereš. Ma ne serem, Luče moja, ma to ti je bilo isto tako kao što sad tebe gledam, slušaj. Priko veze saznam koji je stan prazan, obijem ga i promijenim, bravo. A imam pajdu koji mi da lažne papire i onda ti ja taj stan prodam po najmanjoj cijeni. A i najpametniji se na to upate kad vide da je ispod cijene. Kad oni skuže da se s tim stanom mogu slikati. Ma ja lijepo već u Novom Zelandu, ma jel pošteno? Kako ne bi bilo, ma jel to istina? Ma Luce, moja ma gledaj ovamo. Evo, juče sam neke klince za ovu lovu digao, ha? Ako koza laže, ne laže rog. Ne laže rog, ne laže. Reci mi, jel ovim klincima? Ma kojim klincima? Ovim tamo. Čuček, jeli? Di je lova, Čuček? Trza! Di je lova, Čuček? Jeli, ha? Sad ćemo mi vidjeti koji ima kakav dojem. Ljubav i hrada je sve tu! Hvala ti, Luce! Ajde, nema nas! Sad si ti na redu! Čekaj, Luce! Kaze, ja, šumajka! Dobro, čekaj! Ubiću te! Čula! Pa ubiću! Halo! Ej, jasno! Zašto? Aha, daj, molim te, sačuvaj mi to do subote, ja ću se javiti svakom. Hajde, molim. Hajde, Bog. Slušaj vamo, mir. Sad mi je jedan pajdo javio da se prodaju dvi garsonjere. Može jedna, ali ako iđu dvi u kompletu, onda je jeftinije 5000 eura. Ovako, ja ću jednu pribiti priko nekog poslovnog dila s njim, a ova druga košta znači 25.000. Koliko vi imate? Pa čuj, 24 otprilike, da. 24, šta je, šta si ti dobro? 24, znači fali 1000, je? Da. Ali se slušaj, popust je samo do subote, šta ćemo? Ja nemam nikad, sve sam prodal, sve mi je uzem, nemam. Ja isto nemam više para u Hrvatskoj banci. Dobro, šta ćemo sad? Imam ja ideju. Mislim, kad smo već dogurali do ovdje, zake ne bi to probali, ha? Pa te, moja mala djevojčica, puna je veliki želja, baš kao šipak pun koštica, tako je puna veselja. Tata, kupi mi auto, bicikl i romobil. Kupi mi medu i seku, kolica jugovini. Tata, kupi kolača, bombona i naranče dvije. Bar jednu malenu bebu, velim ti dajem to sve. Moja mala djevojčica, voli šetnje i priče, ali u gradu pred izlogom, taticu gnjavi i piće. Tata, kupi mi auto, bicikl.
Ovo je strašno. Pa nema teorije da ovi pobjede. Pa pobjedit će sigurno. Pa kako? Kako? Pogledaj publiku. Pogledaj Ziri. Pa sve moji poslovni partneri, sve moji poslovni partneri. Pa nije zapravo. Kako? Pa čekaj, jesi. Pa jesi pravi. Moja mala djevojčica, puna je veliki želja, baš kao šipak um koštica, tako je puna veselja. Tata, kupi mi auto, bicikl i rogovi, kupi mi medu i seku, kolica jugovini. Tata, kupi kolača, bombona i naranče tje, bar jednu malenu bebu, velim ti daje to sve. Moja mala djevojčica, voli šetnje i priče, ali u gradu pred izlogom daticu gnjavi i viće. Tata, kupi